Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo trigonometrijske funkcije. Prvi zadatak u prosti izraze. Imamo sinus 35 stepeni, kosinus 20 stepeni, minus kosinus 35 stepeni, sinus 20 stepeni. Ovde možemo da uočimo dakle, adicione formule, odnosno koristimo formulu sinus alfa plus beta je jednako sinus alfa kosinus beta plus kosinus alfa sinus beta. Dakle, mi u stvari imamo ovu stranu i treba da prebacimo dakle, na ovu drugu. Pa će ovo biti jednako, dakle sinus u zagradi 35 stepeni minus 20 stepeni. Pa imamo kroz. Dole isto imamo adicionu formulu, samo što sad imamo kosinus alfa plus beta je jednako kosinus alfa kosinus beta, kada je ovde plus, ovde bude minus, sinus alfa sinus beta. Dakle, po ovoj formuli, ovo je kosinus od 46 stepeni plus 29 stepeni. Što je dalje jednako sinus od 15 stepeni kroz kosinus, kada ovo saberemo, dobijemo 75 stepeni. Sada ćemo koristiti svođenje na oštar ugao, pa ću ja ovaj gore zapisati kao sinus. Dakle, s obzirom da imamo dole 75, a gore 15, mi ovo 15 možemo zapisati kao 90 minus 15 ili ukoliko vam je lakše to 90 možete zapisati kao pi pola. Dakle, pi nam je 80, pi pola nam je 90. Pa minus 75 stepeni da bismo dobili ovih 15. Dole samo prepišemo. Zašto smo ovo uradili? Pa zato što kad imate pi pola, dakle ovaj sinus prelazi u kosinus i ovo je u stvari kosinus od 75 stepeni kroz kosinus od 75 stepeni, što je jednako 1. I ovim smo rešili ovaj primer. Idemo na drugi. Dakle, i ovde se prvo koriste adicione formule, ali ovde imamo mali problem. Dakle, vidite da ovde imamo kosinus 160, a ovamo nam je 20-10, tako da ćemo morati ovo malo da sredimo. Dakle, ponovo ćemo ih svoditi na oštar ugao. Ove prve ćemo prepisati sinus od 20 stepeni, kosinus od 10 stepeni, pa plus. S obzirom da 160, ja mogu zapisati kao 180 minus 20, dakle, ovdje ćemo zapisati 180 ili možete lakše da pišete pi svejedno, minus 20 stepeni, pa imamo puta. Ovo 100 mogu da zapišem kao 90 plus 10, odnosno imat ćemo kosinus od 90 ili ako je lakše pi pola, pa plus 10 stepeni. Dole ćemo isto prepisati sinus od 21 stepen i kosinus od 9 stepeni plus. I sad ovde, s obzirom da imamo 159, 159 se u stvari dobije kao 180 minus 21. Dakle, 180 minus 21 stepen pa puta kosinus od 99 mogu dobiti kao 90 plus 9 ili ti pi pola plus 9 stepeni. Ovo će dalje biti jednako, sinus od 20, kosinus od 10, plus, dakle kad imamo 180, odnosno pi, pa minus, dakle ostaje kosinus, pa je ovo kosinus od 20 stepeni puta, kad imate 90, 45, dakle kad imate kroz 2, onda se menja, pa prelazi u sinus, pa je ovo sinus od 10 stepeni. Kroz... Prepisujemo dole sinus od 21, kosinus od 9, pa plus. Dakle, ovde isto ostaje kosinus, pošto je 180, dakle kosinus od 21 stepen, a ovde prelazi u sinus jer imamo 90, odnosno pi pola, pa je ovo sinus od 9.
I sad koristimo formulu sinus u zagradi alfa plus beta je jednako. Dakle, koristimo formulu sinus alfa kosinus beta plus kosinus alfa sinus beta. Dakle, mi imamo ovaj oblik, prebacujemo na ovaj. Pa će ovo biti jednako sinus od 20 plus 10 stepeni kroz sinus od 21 stepen plus 9 stepeni, što je jednako sinus od 30 kroz sinus od 30 stepeni, što je jednako 1. I ovim smo rešili i ovaj primer. Idemo na treći. Od imamo sinus pi kroz 7 kosinus 2pi plus kosinus pi kroz 7 sinus 2pi, koristići istu formulu. Dakle, ovo je u stvari sinus od, dakle, koristimo adicionu formulu, sinus od pi sedmina plus 2pi sedmina kroz, dole imamo onu formulu koju smo imali na početku sa kosinusom, pa je ovo kosinus, kada je plus, onda mi dole pišemo minus, pa imamo pi sedmina minus pi kroz 14. I ovo će dalje biti jednako. Gore imamo iste imenjuce, odmah mogu da saberem, to je 3pi kroz 7. A dole ćemo imati, dakle ovde treba da proširimo sa 2, pa imamo dakle kosinus, dole će biti 14, a gore imamo 2pi minus pi, što je jednako sinus od 3pi kroz 7 kroz kosinus, ovdje imamo 2pi minus pi je pi, pi kroz 14. Sad ćemo se malo igrati, dakle imamo pi kroz 14, a pi kroz 14 se može dobiti na drugačiji način, dakle jednako sinus 3pi sedmina prepisujemo, prepisujemo kosinus i pi 14 u stvari može dobiti kao pi pola minus 3pi sedmina. Dakle, kada ova dva oduzmete, u stvari oduzimate tako što proširujete prvi sa 7, pa tu imamo 7pi minus, ovde proširujemo sa 2 da bismo dole dobili 14, pa bude 6pi, 7pi minus 6pi je pi, a dole imamo 14, tako da se dobije, dakle, pi kroz 14. Pa ćemo gore prepisati. A dole, s obzirom da imamo ispred pi pola, dakle ovo prelazi u sinus, a ostaje nam 3pi sedmina. I to će biti također jednako 1. Dakle, koristite više onih formulica i više, dakle, oblasti je objedinjeno u ovom zadatku da biste mogli da ga rešite. To je sve za ovaj video. Pozdrav!